Dobrodošla, draga moja Kaliopi. Dobro našla, draga moja Nataša. Hvala na ovom predivnom doživljaju, jer biti uz ovaj legendarni, slavni orkestar, tamburaški orkestar RTV-a je ne samo zadovoljstvo, već i jedna takva privilegija, pogotovo za jednog pop rock muzičara kao ja, koji je svašta u životu pevao, otpevao, proživao, ali nekako ovo znači jako puno. Za one koji ne znaju, ja ću reći, evo gledamo i neke tvoje fotografije kad si bila mala, da si rođena u Ohridu. Ti si se u Ohridu rodila, jel? Pa ste se... A odrastala si gde? U Kučevu, jeli? U Kičevu. U Kičevu. Kičevo je u zapadnom delu Makedonije, pa blizu Ohrida. Bila sam jako velika beba, rodila sam se 4 kile, 300 grama, 55 centimetara. I bila si neplanirana, to su isto u jednom intervju. Pa mislim da su se negde i razmišljali da se otarase mene, ali nije im uspeo zahvat. Tako da mislim da se danas nekaju zbog toga, jer moram da priznam da sam bila jako nevaljala. Moje rano detinjstvo me vezuje uz kafanu. Kako sad ću ti objasniti, imala sam samo 3,5 godine kad sam pobegla sa popodnevnog spavanja i našli su me u kafani Sloboda, tako se zvala, u centru Kičeva. Naravno, to je bio doživljaj koji ću zauvek pamtiti, a posebno onaj trenutak kad me tata pronašao i uništio moj ugled dame, vodeći me do kuće, udarajući me iza nogom. Cijelo Kičevo je moglo to da vidi, tako da mi više nije palo na pamet. Ali voljela sam prosto, jednostavno, to mi je nekako bilo damski, podsjećalo me Silvanu Armenulić, ono zlatno vreme, pa jednostavno Tome Zdravkovića i tako dalje. Ali evo ja ću, pronašla sam jedan podatak da je Kaliopi u grčkoj mitologiji bila muza epske poezije. To mi je vrlo zanimljivo. Dobro. A da si ti, Kaliopi, dobila ime Kaliopi po svojoj prabaki. Jer pričali smo da si tako neplanirano došla na ovaj svet, pa je ponestalo imena, jer se tada dala po baki, dedi, i tebi dadoše po prabaki. A to je istina. Prvo ime Kornelija, bakino ime, nasledila moja sestra, Toma je moj brat i onda ja kao neplanirana. Neko je predložio, ajde, pošto je rođena u decembru, u zimi, zovemo je Snežana, odmah su rekli drugi nikako. Neko je predložio da se zovem Danica po onoj drugoj baki, ali je sama baka Danica to nije prihvatila, rekla je to preobično ime za ovo dete. I bila je u pravu. Ne znam, eto, bila je ta moja baka stvarno u pravu možda. A kako su te zvali? Opi ili... Opi, u kući sam bila uvek Opi, jer je najverovatnije svima bila najlakša me tako zovu, a onda danas me i fanovi zovu Opi. To je prosto neverovatno da je to skraćeno ime nekako, ima tu dosta težinu u tom Opi. Ja isto moram, Kaliopi, da podsjetim na i vas, poštovani gledalci, sigurno sam da to niste znali. Kaliopi bi trebalo da priča vlaški, a ne priča, nije do kraja naučila taj jezik. Mama je Makedonka, tata Vlah i u kući se pričalo vlaški, ali samo kad su hteli da sakriju nešto od nje. Upravo tako. Kako si ti dobro informisana? Pa nego šta, to mi je posao. Da, mami i tata, baka i dede su umrli jako mladi. Nismo bili ni rođeni kad je baka umrla, onda deda je, pamtim ga do moje 2. godine. Da, do moje 2. godine je živa, možda se moji brat i sestra više njega sećaju, ali interesantno je to da vlaški su uvek pričao kod kuće kad su mama i tata hteli da nam sakriju nešto. Znači istina je. Da, ali ponekad zapevam na vlaškom.